Eto, da vas pozdravim u svoje ime i u ime Poljoprivredne stručne službe Pirot. Danas je tradicionalna manifestacija Dan polja ozimih strnih žita. I mogu da kažem da je ove godine izuzetno lep ogled, ima šta da se vidi. Ipak konačno ovo ocenu će dati naši poljoprivrednici, a i tu su svi predstavnici pet semenskih kuća koje ovde učestvuju u ogledu, sa kojima smo je tako zajedno doveli do toga da ogled izgleda ovako kao što izgleda, jer prvo je u pitanju posejeno kvalitetno seme, savremene selekcije strnih žita gde ide genetika, znate da se menjaju uslovi u svakom slučaju iz godine u godinu, i da pohvalimo i domaćina, odnosno vlasnika ogleda, našeg dugogodišnjeg saradnika Kostić Vojislava, koji je sve uradio onako kao što treba, gde je primenjena optimalna agrotehnika za postizanje visokih prinosa. Ja mogu da samo kažem da ovakva pšenica se retko viđa i da računam da će u ogledu ovde da sorte, ako bude suvo vreme u žetvi i da ne budu neki problematični uslovi, da promaše 8 tona po hektaru prinosi, što je vrlo retko i vrlo retko su takve godine. Pšenici u svakom slučaju su odgovarale ove vremenske prilike na neki način prohladno proleće, ali ne ovoliko kiše preterano, kiša joj ne treba do kraja vegetacije sigurno, a što se tiče vlaženja lista, eto i ovde, mada je usev tretiran, ali za sada nemamo značajnijih bolesti lista. Jer događa se na pojedinim lokalitetima, žale se poljoprivrednici da imamo jaku pojavu bolesti i onda to će uticati na nalivanje zrna u narednom periodu, i ako se lista masa uništi prevremena, imamo strahovit pad prinosa. Tako da kažem, to jedino ne odgovara svaki dan po malo kiši vlaženja lista, ali nadamo se da će ovde biti sve u redu i da ćemo imati vrhunske prinose. Opet se zahvaljujem i vama i svima što su došli na ovaj dan polja. Nadam se da će kiša da bar sačeka da završimo ovaj i prevedemo kraj ovu uspešnu manifestaciju.